Dobrodošli ljudi na farmu Balkanskih farmera, evo nas u kuhinji, danas idemo maknuti ove panjeve, idemo izgraditi, idemo pekaru izgraditi. Alo Ugi, pa di si? Ugi? Pa nemoj ulaz, nemoj smeta, pa šta piš, moram. Pa pišaš, sve si popišao, pa kak te nije sram, pa de, dođi vani. Pa de zakopčaj, vidi, deš ti ispalo, vidi ga. Ajoj, evo Fila ja mislim. A evo stiže Fila. E Fila. Ej. E pa, a ku uzao si ovo? A evo ga, to je to komšije Stevana. A? A jesam. Oh, jesam. Aha, ajde dođi vamo, ajde da maknemo panjeve ove, pa ćemo onda ići, idemo izgraditi danas pekaru. Pa ko je to gore, vidi ovo, gle ovo, alo, teški, šta radiš, alo? Pa da, pa to je. Šta radiš, šta ima? Pa šta radiš gore, vidi ga. Pa ništa, evo, tuca orahe, mažem vrata, ovaj. Tucaš orahe, mažeš jaja, ovaj vrata, pa šta, ne kontam. Pa da, sve mažem. Oćeš oši s nama sad kad si već tu, ajde s nama, ajde šta. Ajde, dođi vamo, idemo maknite one panjeve i onda ćemo izgraditi pekaru. A možeš i dolje, uvatit ćete Ugi, evo, Ugi uvati ga, ajde. Ajde, možeš. Ajde, lovi me, ajde, aaa! A proba, pa Ugi, pa nisam ga uvatio, ne ugeru. Hvala ti, Ugi. Fila je mislio da tu izgradimo, ja mislim da bi bilo dobro mjesto da iskoristimo ovo, razumiješ? Fila, mogu ja malo jedan panj da vidimo kako to izgleda? Može, ajde. A kako to ide? Ja sam, čekaj. Aj vi govorite, di treba? Evo ga tu, odi, tu. A, još, čekaj, jel vidiš ovaču mene? E, vidim tebe, da tebe riješim. To samo gazi mene. Čekaj, jel može da ga ukopčam? Ajde, to je. Jel ide to nešto? Jel moram zaklopiti? Ne moraš zaklopiti. A koliko to neće frcat okolo. Aha. Čekaj, još rikat. Još, malo rikat. Jo, ja sam nešto, digao sam nešto, čekaj. Fili u trgovini uvalili ono tamo, a ono nije za panjeve, jesmo mutavi. Pa kak, Ugi, šta mi nisi rekao? Znamo. Pa dobro, šta mi znamo. Pa kad sam ti ja viko ide, ne kaže, ne, Ugi, to nije to. A nema veze, sad valja. E, aj dođi da ovo riješimo, ovaj veliki. E sad, aj mi govori koliko još iza treba. To je. E, malo ga pomakli desno. Da, malo negdje moraš. Ja mislim da će ovak ići. Da, ovak. Eto, malo desno, dobro si ga bio pomakal. Aha, dobro sam, kontam. Aha, mora biti više. Više, tako. E, bravo, bravo. Evo, gledaj sad. Neće, a do, dobro. Eto. Jel nestalo? To ga. Još jedan. E, aj mi sam govori, pošto sad iznutra sam. E, lijevo malo. E, tu. E, tu. Tako. To je to. De, da ga spustim. Evo ga. Jel nesto? Dobar, gotovo. E, to je to. Evo ti, Fila, odnesi ti ovo, a sad vi se pomaknite, ja ću tu izgraditi. Sad ćemo da izgradimo pekaru. Evo ga. Ne vidim. A? Ti. E, dođite, vidite ovo. Kako dobro izgleda. De, dođi, vidi unutra. Aha, e, to je ulaz. Dođite, vidite. Ima dva ulaza. Znači, šta imamo tu sve? Imamo, šta je ovo tu dolje? Piše, kolače možemo raditi. Gledaj. Da, e, ima tijesto, tijesto ima tu već. Ajde, bacaj se na posao. Evo, mjesi tu, mjesi. Ne sa čizmama, čovječe. E, kak se, a di je Fila? Ima i ova mala vrata, vidi. De, potvarajte sva vrata. Potvarajte. Ma ima ulaz. Gle ovo, evo peku se, gledaj. E, vidi vamo, vidi. Evo kruh, dođi vidi na ovu stranu. De, gaming za zatvori samo to, zatvori tamo s one te strane. E, to, e, malo digni, malo je teže, e, to. E, a, pa vidim da, teško će. E, znaš šta treba vidjeti, jel imamo svjetlo možda tu, možda neko? A, aj tražde, prekidaš neki, jel baš je mrak, baš je mrak. Ne znam, jel imamo svjetlo tu negdje? Ima. De, tražde negdje, prekidač, izgleda da nema. A šta je to? Šta je ovo vani? A, možda su penjeri otišli. Znači, kolače možemo raditi, kruh možemo raditi, a joj, teški, a šta onda? Hoćeš pomaknuti ovo, kak ćemo? A viš da ima kolača unutra. Kak ćemo taj kvasac nabaviti to? Di ima mlijeka? Pa nemamo krave, čovječe. Alo, nema, da. A, ček da zatvorim. Što, neko svira vani? Alo. Alo, reci Ugi, pa reci šta je? E, pa ja nabavio sve, ajde u shop sa mnom. Pa sve si nabavio? Ja nabavio sve i kvasac i kruh. Mlijeko? Brašno? A odakle ti brašno? A? Pa sve sam nabavio, čovječe, ne sekiraj se, ajde. Ajoj, pa ajde, gaming, hoćemo, ajde ti pješke, otiš do šopa, nek on dođe. Ali čekaj, treba ti prikolica. E, aj, odite vi pješke, otić ja po prikolicu, može? Ajde. Odite vi pješke, ajde vi prije mene pješke doći tamo, razumiješ? Pa onda odite vi polako, a jaja, jesi jaja, a ne jaja imamo tu, jel tako? Ima jaja. Pokoči, pa da ti sve sad nabavim. Ajde, dođite da mi zakačite prikolicu, gdje je ta prikolica? Ajde, da. E, ali dobra je ova naša farma, jel tako? Ljudi, udrite svi like, idemo do 1000 lajkova ako želite u idućoj
idućoj epizodi da radimo kolače, to jest keks da radimo. Jel bi mogli raditi gaming iduću epizodu kekse? A? Naravno, malo za ekipu da se, da se zasladimo, pa jel tako? Pa može, da. Možemo se i mi zasladiti. A čekaj, gdje je Fila? Fila u trgovini, ti si ga poslao. Pa normalno, poslao sam nekoga ko mora... Ne, ispod tu zakači, ispod. Ispod. Ide. A kako neće? Moraš čučnit, tu je ispod, ne možeš da uhvatit. E. E, jesi ga? Ja to. Evo, to je. E, ajde idemo polako. Odite vi do trgovine. To što je ljudi, vidimo se u trgovini. Evo nas u šopu, svi su tu, evo čekaju nas. Alo, ekipa. Ali di su stvari? Pa Fila, pa di su stvari? Jesi ti rekao njima? Pa di unutra? Di su stvari? To je to. To je to, pa vidim da se ja prvo kojega posla. Čekaj, a šta je to sve? Čekaj, vamo imamo bater, jel to maslac? To je maslac, ovo je brašno. Brašno, a ovo je tip 405, a kak je to tip, prvi put čujem za njega. Nije 550. Dobar tip. Ovo je nešto drugčije. Onda imamo, šta je ovo? Ovo je sugar, šta je to? Šećer. Šećer je to. Aha, šećer, onda imamo sol, a gdje je kvasac, ljudi moji? Ne znam, ja mislim da je ovo tu dole. Kvasac, čekaj da vidim. Čekaj, nije ovo kvasac. E, ovo je gore kvasac, e da, ovo crno, vidiš? Evo, ovo gore. Da, sam na opačke je. Da, je. Na opačke je, evo vidi, sad ga evo krenit. Jel piše yeast? Evo, pa piše, da, piše, evo, J, Y, E, A, S, T. Znači ovo je kvasac. Ma dosta je to kvasa, kvasa ne ide. Ima i tu, a ne treba, dosta je to. E, kak ćemo sada, di nam je voda, a šta je ovo? Jel, ovo su drva za potpaliti malo, i to si uzo Fila. Da, pa moram. Ajde, hoćemo mi to, ajde uzmi ti gaming onda onaj traktor. Ja ću ti natjerat ovu vodu, ali s čim da ja natjeram ovu vodu? E, imaš tu viljuškar vani, evo. Čekaj, viljuškar isto ima. Šta, stvarno? Da, od dućana posudi tu, vidiš. Od dućana? A, to je od dućana, pa može, ajde. Pa da, šta, tako. Evo, može. Pa to je Fila dogovorio sve. A, Fila, jesi ti? Hashtag Fila Drendron, ljudi moji. Ajde onda da natjeram ja ovo. Znaš šta, Sanga, evo ostavi ga tak samo. Ostavi ga tako. Pa ćemo ono ručno otovariti. Čekaj, još malo napred samo. Da, može. Odite, vi počnite ovo ručno otovariti. Kontaš, Fila, možeš početi. Počnite prvo od ovih težih, ovih kutija, pa onda ovo ostalo. Ili prvo drva možda. Možda prvo drva da stavite. Drva, da. E, ovako. Ajde ugi ti drva, ja ne mogu. Ja ću onda ovo sad natovariti, sam polako. E, ali mora mi neko govoriti, baš je teško ovako. Ne mogu pogoditi u sridu, kontaš. Fila, daj reći. Jel možeš samo mi govoriti ovako? Jel je? Jesam. Iz prve. Ali drugi put, a? Iz prve drugi put. E, ovako. E, pusti ja tako gaming samo. Ja ovaj teški, ču mene teški, hoću reći Ugi. Ugi, pusti ga sam tako, neće ti stat pored. Ne, nemoj da padne. Čekaj, pusti jaču. Neće, ovako. Ne, ovako je bolje, gledaj. Drži ga. Ne mora jedno pored drugog, zašto bi bilo jedno pored drugog? Pa jel tako? E, ovako, nemo, samo nabacajte. Sad ću ja tu gore, gdje mi mjesta, gdje mi gaming samo mi govori, da ovako nas... Ravno. Da ga sam staji, ne mora biti nešto u 90. Spusti, malo dole. Evo ga. E, to je. Mogu ja ovog viljuškara ostaviti tu iza? A? Pa možeš ti to na farmu otpeljati. Aha, misliš da će nam treba tamo? A da, da ovo skinemo. A dobro, nema veze. Ajde ovo poslažemo, znači ove kutije, brašno. Ajde. Ljudi, idemo mi ovo poslagati sve gore. Ajde. I radit ćemo kruh, ljudi, danas. A u idućoj epizodi, ako hoćete da radimo, šta sve možemo raditi? Kolače, kekse, šta još možemo? Možemo svašta. Picu možemo raditi, ljudi, pice možemo raditi. Tako da, ljudi, pišite svi u komentar. To ćemo da radimo. Idemo mi ovo naslagati na brzinu pa se vidimo za tren oka. Ajmo sada zadnja ova gajba. De gaming uzmi tamo, uzmi ga u ruke. Da, jesi ga? Evo ga. Aj odveži, zaveži samo tu. E, jesi? Evo, to je to. Znači sve smo nabacili, jel tako? Ovaj toolbox to nam ne treba. Znači sve je nabacano vamo gore kao što vidite. Ove limenke, to su nije ove staklenke, jel? Da. Ništa, gaming... Ili Ugi hoće, sjedite gore, vozite to na farmu. Fila, možeš ti viljuškara dovesti, treba će nam tamo viljuškara da skinemo vodu. Ja odo pješke pa se vidimo tamo, jel može? E, gaming, di si? Došli su ovi, vidi. Jeste došli? Evo ekipa za oče. E, čekaj, Ugi, daj mi traktor. Znaš šta, gaming, sad ću ja natjerati ovu rikvrctu, jel može? Ajde. Ja ću natjerati, a znaš šta sam mogo? Jel mogu ja proći, da, u krug? Aj, nema veze, u rikvrt ćemo tu natjerati, polako ću ići. Sad ćemo to
malo rekvarc, ljudi, ne moramo mi sve skidati, pa je li tako? Pa ne, ono što nam ona, ono pa što nam treba. Da mi recite, ako ovak nastavim ravno, jel dobro ide? Ide, samo ukmotaj. Da ga ispravim sad. Ravno. Sada ga ispravim. E, tako. Evo ga, evo čekaj, ga, dobro. Čekaj, da u čvor sam ga zavezao, ljudi moji. Joj, ne vezi. Broj 2, ej. A traktor ne valja nešto, trebamo prodati ga. Ne boj mi dirat krafta. Kako krafta? Dobit ćeš lopato po glavi. Jel dobro ovak, ne mora više, a? Ma da, evo. Jesam na ulazu? Može da odvežemo onda ove gurtne da odvežemo. Da. Tako, i ovu tu. E, sad da vidimo ovako. Dođite vamo. Šta prvo je? Šta prvo? Znači, treba nam... Pa, brašno, očito, jel? Brašno, evo ovako. Čekaj, šećer nam ne treba, mislim da nam neće treba, stavit ćemo tu, neka bude na podu. Znači ovako, ja ću brašno, a nemoj na polici, jer ne znamo di će se pojaviti kruh. Sad ćemo brašno dovesti vamo i da vidimo, čekaj, a ne ide tu, vidiš, ne ide tu brašno. Evo ga, ide, evo ga. Ide, sipa se. Evo ga, sipa se. Ugi, ti tu rukama malo zgazi, kontaš. Aj onda, gaming, evo ti, ja ti dodajem, ti stavljaj tamo, može. A u ostalo možemo mi šećer i sve staviti, a ne, neće. Dodajte i meni, ja ću... Može, evo ti Ugi. Znači voda treba, evo ti Fila, evo ti kanister, sad ti skontaj to di se sipa. Ja mislim da se sipa na pipu iza, nisam siguran. Ovako, jel treba maslac? Neko. Treba nam kvasac, jel tako? Kvasac nam treba, sam da vidimo di je. Joj, ova voda ide gore, Jel ide? Da. A? Pa da. Možda s druge strane ti se onda sipa, kontaš? Evo ti, ne, kvasac. Evo ga, ovo je čokolada. Ja sam čokoladu donio, ljudi moji, pa nećemo sa čokoladom. Nemoj čokoladu u kruh. Pa da. Pa proge, a kruh te pogodio, Ugi, pa šta radiš to? Gazi vamo po brašnu, ja ne mogu da vjerujem. Palo je, niče. Pa kruh te pogodio u glavu, čoravu. Pa šta radiš to? Ne daj vamo, nemoj baca brašno, žali brašna. Pa palo je, pa nisam ja kriv, pa nemoj, molim te. Evo ti maslac u glavu, evo ti maslac u glavu. Da maslac, pa nemoj, žao maslaca, razumiješ? Da, pa žao maslaca, pa to žali Ugi. A ne, šalim se. E ljudi, idemo mi sad ovo sve nabacat, znači još kvasac fali. Pa nema piše. Još kvasac. Nema, e čekaj, znači, čekaj, je kvasac? Ovako, znači moram uvesti i ovo što je teško, ljudi moji. Znači drvo. Aj pazite se, vučem drvo. Palo mi je ovaj. De Fila, malo ga pridrži vamo, ispašće mi drvo. Ovo je teško, evo. E to, ovako. E sad, di se to, to sam stavimo tu, ali tako? Samo da. Samo tu i to je to, evo ga. Dobro, neka stoji tak, neka stoji. To ćemo potpaliti kad budemo pekli, nek stoji tak. Kašete spustit ćemo dolje. Gdje ćemo kašete ove staviti? Tu ćemo punit kruh, kontaš, moramo... Na stol, pa tu. Na stol? Pa da, desno. Može. Može na stol, evo. A? Ajde, može. Može pa onda na stol. Super, da. Ovako, hoćemo poslagati. Zato imamo stol, ljudi bože, pa nećemo na podu raditi. A čuj njega, malo prije nogama gazio brašno. Ali si ga izmrcvario, e to je dosta. Dobro, pa to je druga metoda, to je metoda... Kiselog kruha. To je metoda kikrike. Šta ti je ovo crno unutra? Šta ti je ovo crno unutra? Opa. To mi je malo ispod nokta ispalo. E, de ovaj kvasac ubacite sam. Čekaj, evo ovaj kvasac. Evo ga. To mi je malo s noge ispalo sa oprve. Znači imamo ovako, 799 kila brašna. Vode imamo 100 litara. Ja mislim da je vode premalo. Znači vode moramo imati 60%. Vode će nam trebati još, jel imamo još tu? E, imamo, evo hva... Ja sam našao jedan kanister. Ne, ima još. A, ima još. Ima još dva kanistera. Onda dobro. Da, e tako, još ta dva kanistera. Ima i ovo veliko bure ako bude trebao. Burek? Evo, pazi kak kipaš, vidiš. A moraš okrenit, ja mislim. Okrenut kanister. Evo ga, vidi, gledaj ovo, a? Ja sam malo opro, krov. A ti si krov. Prsti. E, to je to. Aj, mjesi sad. Mjesi mala. Evo ovako, dođi vamo da peć zatvorimo. Kontaš, da prigrijemo. Ko će nakurit? Moramo ih krov zatvorit. To jest, ne, znaš šta, nek budu otvorene. Ne. Ovaj kruh ćemo povadit, kontaš, taj ćemo kruh povadit, jeste spremni? Ajde. Ajmo sad. Ko ima šibicu? Jel ide to, a? Jel mjesiš? Ide, evo ja mjesim, čovječe, evo. Aj, daj mi, daj.
Gle. Daj vamo da stavim, da namislim da se diže. Evo ti jedan. Aj, pa daj. Evo ovako. Evo na stol. Joj, pazi. Nemoj da padne, joj. Pa nemoj da padne, čoveče. Pa nije niš palo, nije niš palo. Evo ovako. E, gaming, slušaj. Hoćeš da ja, de mi vamo, stavi mi na stol tu, razumiješ? Evo, evo. Inače, ljudi, mi radimo po mraku, pekari radi po mraku. Da. Stavit ćemo tu sve da se diže, kontaš. Nek se sve fino diže. Znači, ljudi, ovo je tijesto. Moramo sačekati da se malo, da malo kvasac germa da proradi, razumiješ? Da bude fino mekano. Tako da to kad proradi, eto, a imaš još, još si napravio. Opa, imam fino. Do, povijesim ja bolje nego Ugi, evo, viš. Aha. Ba kako bolje ja, čeče, ja. Ništa, sad sačekamo da se kvasac digne, da odradi svoje i da ispečemo kruh, ljudi. O, ekipa, vidi koliko tijesta, sve se diglo, čoveče. Evo ovako, sad ću ja otvoriti peć. Ovu peć ćemo sam koristiti, ja mislim da ne treba druga. Fina je vatra, tako da ajmo ubacivat. Jel može? Ajde. Idemo ubacivat unutra, čekaj, jedan po jedan, kontaš. Evo, ja sam ubacio. To, tako da možete vi sada. Taman je jutro, ljudi, 5 sati, 54 minute, do 8, 9 sati. Će biti spreman kruh, već za jest, kontaš? Pa taman kad ljudima i treba kruh. Pa da, taman kad ono idu na posao i to sve. Evo Ugi, to je zadnje, ajde ubaci unutra. Evo to, ajde. Ja, moraš zatvoriti ovu. Da, sad ću ja pritvoriti to. E, baci ga samo unutra. E, tako. Sad ćemo zatvoriti i sad ćemo ubrzat vrijeme, ljudi. I kruh bi nama trebao izaći, ako se ne varam, negdje na police. Ili možda ovdje čak na stol, peče se polako kruh, ili krčka? Ma krčka, to će. Evo ga, evo ga, jel je? Evo ga, jedan se ispeko. Evo ga, tu je jedan. E, sad ovako. Evo ga. Ljudi moji, sad ovako. Stavljat ćemo u kašete, koliko ćemo stavlja komada? Šest. Po dva, tri, dosta. Tri. Ma dva, tri, da, ne treba puno. Evo ovako. Može. Čekaj, nešto neće ove kašete. Šta sad, ne mogu primiti kašete? Ovo će, evo. Ne, ali neće se ubaciti u kašete, ne razumijem. Ozbiljno, a? Pa do. To su ove probisvjetne kašete. Znaš šta, slaži na policu. Na policu slaži kruh. Nek se ovladi. Pa sad ćemo mi to sve fino. Mora se malo, da. Ove kašete šikni pa, tamo, sunce im kaži stano, nekad ne valja, razumiješ? Evo, kantu sam prevrnio, a nema veze. Tak da... A, nema veze. Gledaj, če je kruh tu. Na cesti. Kako to? Pa nemojte se razbacivat, pa de neba, ljudi, pa... Pa jeste normalni, alo? Pa to je kruh. Ugi, gle, opet je pa nemojte bacat kruh, ljudi moji. Ugi, to ćeš ti jesti, ali ti to znaš. De tu slažite? Nisam ja, ništa ne tu slažite, tu lijevo, vidi. Biće fora kad odemo to prodavati. Mogli bi na pijacu prodavati. Odemo kod ljudi prodavati. Mogli bi na onu moju pijacu što sam ja otvorio sa povrćem, voćem, lukom i tom. Ajde, odradite vi malo posla, ja odo spavati jednu pa dođem brzo, može? Evo čim svanim, opet je mrak. Ajde, ajde. Ugi, smiri se, Ugi. Dio Klagija da ga izvaljam. Da, dedi ga, čeče, popio je 6 litara kave i gleo... De, dođite van, jo, ljudi. Jo, čekaj, vi ste čitavu noć radili, kruh. Čitavu noć ste radili. Što je to dan, joj. Pa vani dan. E, ljudi, ako želite da radimo kekse, sad smo radili kruh, iduću epizodu možemo kekse. Idemo do 1000 lajkova. Ljudi, ako vam se sviđa ovaj epizoda, ostavite lajk i preplatite se na kanal. Ljudi moji, uživajte mi, nemojte zaboraviti se, najjača ekipa i pozdrav.